da će baš ono finiš u, u što se tiče priprema. I ova revija zahteva dosta angažovanja pre nego što se uopšte krenu u samu realizaciju, s obzirom da sa mnogo njih koji su potencijalni učesnici revije obavimo razgovore razne vrste, počeo od termina pa do, do cene, tako da i to je jedan duži proces. Evo napokon smo to sve zaokružili i evo po sedmi put revija malih formi kreće od 28. oktobra i trajaće do 3. novembra. Ove godine smo, nadam se, napravili tako jedan fin izbor predstava, tako kako ih zovem, malih formi, za svaku kao po nešto, eto, otprilike da je takav nekakav izbor bio, uz to da se ne naruši i taj neki umetnički domet u pozorištu. 28. krenut ćemo sa monodramom našeg proslavljenog glumca Irfana Mensura, sa svojom predstavom Glumac kaže nešto smešno. Onda prvoga nam dolaze, 31. su Milan Kalinić i Milanče Vasić sa svojim ansamblom malim, vrlo interesantna jedna predstava, Škola za ljubavnike. Zatim prvoga su Primadone, Rada Đuričin i Tanja Bošković. Onda idemo, drugoga dolazi Prah, jedna ovako baš ozbiljna fina predstava, tu su Nataša Ninković i Zoran Cvjanić. I mi smo sa predstavom zapalili, zatvorit ćemo tu neku malu reviju. Kažem, ovo je bio jedan izbor koji je svake godine sa našim velikim željama i ambicijama, kad krenemo u tom samom izboru, na kraj se svede to to gde je nešto optimalno, s obzirom da se većina predstave, a skoro sve sigurno u Domu vojske, znači nemamo tehničkih uslova zbog svetla, tona i tako to, pa onda vodimo i sa te strane računa, drugo, sve ove predstave dosta i koštaju. Mi onda pravimo tu neke kombinacije da li mogu svaki gledalac i ljubitelj pozorišta iz Pirota da pogleda ove predstave, tako da i cene karata su vrlo realne i minimalne, tako da nisu preskupe predstave, zato smo ovih eto napravili tih 5 dana da Pirotčani uživaju u pozorišnoj umetnosti i ono što pokazuje to je da smo bili na pravom putu kad smo krenuli sa ovom regionalnom formizijom. Veliko interesovanje još sada, a da ne kažem da prošle godine skoro 3000 ljudi prošlo na ovim manifestacijama. Pomenuli ste da nije jednostavno organizovati reviju malih formi. Koliko je, koliki je izdatak pozorišta kada je u pitanju organizacije revije? U kom smislu mislite, o finansijskom ili bilo tako je, i sredstva i uopšte koliko se vi angažujete, da li je čitav ansambl uključen u organizaciju? Pa da, s obzirom da smo imali pozorište, bez obzira što naši glumci ne igraju, ali su dežurni na predstavama, naša tehnika je tu kompletno uključena, naš marketing, računovodstvo i na kraju tu sam i ja, tako da, eto, to je, znači mi smo kompletno, to je mobilno stanje tih dana, znači to je, eto, kao, mi to onako da živimo i kao neku malu svetkovinu, s obzirom da su to kolege glumci koji dolaze ovde, s kojima se znamo, budu nam tu, tako, i dragi gosti, malo, razmijemo neka mišljenja, tako da je to, kažem, jedna i svečanija ta neka atmosfera svih tih 5-6 dana koliko bude trajalo, tako da jeste ceo ansambl angažovan i svako ima svoj određen zadatak i zato je na kraju bar ovih godina i to sve bilo baš onako ok. Što se financija tiče? Što se financija tiče, jednim delom mi imamo, planirali smo pare u budžetu, s obzirom da stalno gostujuće predstave dosta koštaju, ja sam to i ranije pričao, bez obzira koju predstavu dovedemo, sa ovom cenom karata koju mi imamo, nijednu predstavu ne možemo da otplatimo ako neko nešto ne dotira. Tako da smo mi napravili taj nekakav sistem da jednim delom od sredstava koje smo planirali za ovu godinu, a drugi deo, znači druga polovina, ono što prodamo karte. Eto, tako otprilike zatvorimo tu neku finansijsku konstrukciju i do sada je to funkcionisalo.